Stefano Sunce. Šta je to? Na vuču, na vuču od dole. Obuči ti se. Thank you.
je komšija Alcana došao. Thank you.
Ajde, Sane. Tako je, Sane. Bravo, Sane. Bravo, Sane. On stoji i čeka. Sane ovako. Njega prvi, minu, bol. Sad je pet. Šta radi? Ove, Sane. Prošvede i prvi minut. Znači, jer sad isto stoji ko su ti nagrala. Ali treba znači za vičer. Ovo te biće bela. Vičer će biti bela. Bravo, bravo. Dao. Ja,
ne gleda, pa gdje ćeš u klički dati u ovom? Bravo, Neco, bravo. Sve
Zašto ti ta glava suvi? Ne znaš šta će njemu kačket, a? On je da je Stefano dobro. Pa da, da, pa ne znaš šta će njemu kačket kad nema sunce u oči. Upitaš šta će njemu kačket? On ne zna da je na utakmice, nema kačket. E, dobro, dobro. A to su takvi momci. Da sam ja rekao to, vi bi se naljutili da sam ja rekao to. Nisu ni tvoji bolji, nemoj da vidite. Ne, ne, podaravno. Mi smo toliko loši da mi ispada da sam dobri. A i vi ste isto, ne samo vi, nego deca u opet. Ma dobro. Koji je futbol to koji gledamo sve? Sramota. Ne da je ništa. Ovi su još i dobri, odnosno na one, one iz viših liga. Ne, to je isto. E, to je dalje šutnje. To je suvo neznanje. Malo da komentarišem.
Thank you.
sa ne potrči, evo. Koji kurac ti dolaziš kad nisi redan? Evo, Lule, a? Pa Lule. Počeli da trenira, ej. Ej! Što on trenira mali, a šta ima on što je sajvo? Ljede, no! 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 Ništa nije dao. I ovaj promaču, a isti po ovaj vaj. A isti po ovaj vaj. Ne, ne moš. Ne, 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 sudija utakmicu, jebote. Pa da li je moguće da kakva budala od sudije, jebote. Ovo je sudija kreten je. Čovjek pao na glavu, ovaj nastavlja utakmicu, jebote, koji je to kreten. Thank you.
treba da rule, zajebano je to, piče je mali ovo. Predruži ga, Boča, nemoj, ne kako je čivano mali pao. Ne, onaj Milan Kalinić kad ovo neče klinca, kako je pao, ne mogu. Da. Ja kažem, Boča, jesu normalno, sam se iskučio. I to je sopa, sopa je za njih ovo. Ali, pa kako je za njih? Ali ona je velik, ona je veći od ovog. Veći od Bajen Bok. Nije vidio li ovo, ovo je ova. A gdje je bio? A? Di? Ima dva. Ne može da bude za nas, ili je faul ili aut za njih. A ne, dobro što su dio, ne može, ako je faul, faul je. Aut je naš. Ako je aut. Ali da je živo faul. Šta sam napučio? Ja sam ti sudio ovo ovdje, ko je to znači? Nič. Da ne više sada, tamo na Taraske, nema faul. Faul, ako je... Ne, faul za aut. Ovaj sudija pojma nema. Ovaj sudija izgubljen čovjek, to to. Thank you.
Pa daj, neci loptu, jevo. Pa kasno, kasno. Daj prođi drugu stranu, pre malo, promijenite stranu, vi da ste svi tu. Brate. Ništa nije produžio što već leži.